Broj dece koji je danas bio i način i motivacija dece koje su došle ovde i pokazala određeno znanje, ako tako mogu da kažem, i ono što je vrlo bitno, to je da se poveća koordinacija pokreta naše dece prilikom vožnje bicikla, zato što zbog velikog provođenja vremena pored računara deca su zaboravila one osnovne stvari koje čine njihovo detinjstvo, a to je igra, motivacija, vožnja bicikle i tome slično. Tako da su, ja mislim, da su sva deca pobednici koje su danas bila, ne samo ova koja su osvojila one. Kažu da nije bio lako ovaj ispit spratnosti. Pa ja mislim da bilo ko od nas odraslih da sedne na te biciklice i da pokuša da deo tog poligona provozi koliko je u stanju, vidjet će da to uopšte nije lako i da tu treba i određena spretnost, vežbanje, ako tako mogu da kažem, i ono što sam malo pre naglasio, spremnost uopšte dece da se uhvate u takvu sličnu problematiku, s obzirom da je poligon izuzetno zahtevan i težak.